Hej, to sam ja Kaneki, dobrodošli na novu epizodu na našem kanalu i veliki pozdrav za cijeli Balkan Alert Crew. Jeste li mi dobro, zlikovci moji? Želim da se zahvalim svima na ogromnoj podršci na prethodnim klipovima, a mi ajdemo na priče. A prva priča za danas odnosi se na Nixu. Nix je izbacio video povodom prozivki Magic Unboxing sajta. U istom klipu je pokazao neke dokaze, odnosno e-mailove, da je Magic Unboxing sajt navodno legitiman, a vas ukoliko zanima opširnije možete pogledati na Nixinom kanalu. A druga priča za danas odnosi se na Nedima. Nedim je izbacio objašnjenja svoje pjesme, odnosno video u kojem objašnjava značenje njegove pjesme. Nedim je to uradio jako detaljno na klipu koji možete pogledati na njegovom kanalu. A dok smo još uvijek kod Nedima, Amir Hadžić je odgovorio Nedimu povodom cijele situacije koja se dogodila između njih dvojice. A šta je to Amir rekao, hajdemo da pogledamo. Nedim je bio super momak, to je fora. Imao dosta potencijala, super radio, snimao daily, sređivao onu sobu, imao ono neko društvo, ali dok ga onaj klinički slučaj nije pokvario. To je fora. Al nemojte se vi u vezi toga palba glup, ja Nedimu ne zamjerim. To Nedim, ne bi on bio takav da ga nije onaj retard pokvario. A treća priča za danas odnosi se na Caleta, odnosno emisiju Ami G Show u kojoj je gostovao Cale. U istoj emisiji mu je postavljeno nekoliko škakljivih pitanja, da li u nekome vidi konkurenciju. On je u istoj emisiji pomenuo Lošmi Pandu, na što se, hajmo reći, stvorila jedna velika hajka. Kontaktirao sam Caleta da vidimo o čemu se tu zapravo radi, a mi hajde da poslušamo šta je to Cale imao da kaže. Ma strašno popizdeo sam, uopšte mi to ne treba u životu, ali ajde, mislim, popizdeo sam, baš, ali ajde, nema veze. Desilo se to da su mi dali pitanja koje ja uopšte nisam hteo i nisam uopšte hteo da ja učestvujem u bilo kakvoj drami, izbila čitava drama i ja nikog ništa ni prozivao nisam, eto, to je bilo. Pa znaš kako, desilo se to da sam ja sinoć gostovao u emisiji kod Ognjena Amidžića, u Ami G Show na Pinku, gdje je meni postavljeno pitanje ko je bolji, da li sam bolji ja ili Lošmi Panda. Ja naravno nemam ništa protiv njega, automatski sam se ogradio, rekao sam da nemam ništa protiv njega, ali da... Znači, ljudi koji me prate znaju da ja imam jako visoko mišljenje o sebi i da ću uvek da kažem ja. Znači, normalno da ću da kažem da sam ja bolji. Jer da ne smatram za sebe da sam bolji, ne bi se ni snimao, razumem. Onda sam dobio pitanje da isprozivam kao nekog na 30 sekundi. Ja ničim to nikoga, opet se ograđujem, nisam isprozivao, nemam apsolutno ništa protiv njega, jer ja prvo da imam nešto protiv njega, kada je bilo pitanje postavljeno na mom ovom storiju, kada je bilo postavljeno pitanje kojeg youtubera želite da vidite u mom sljedećem klipu, svi su, tačnije većina je glasala za njega. Ja sam ga naravno pitao kao što bi svakog pitao, jer to je mislim, sa moje neke profesionalne strane, normalno da ću pitati, jer ako publika to želi, publika nas je stvorila, publika će i da nas obori. Ja sam ga najnormalnije pitao da li želiš da se snimamo zajedno. Ne moramo uopšte da se vidimo, možeš samo da mi pošalješ svoj deo, ja ću tebi svoj i tako ćemo uklopiti klip. Gde je on meni odgovorio kao ne, nemam ništa protiv tebe, ali ne. I naravno ja sam to screenshotovo objavio i tu sam stavio tačku. Međutim, sinoć u emisiji je bilo postavljeno kao izazov da ja nekog ishejtujem. Fazon, to je sve bila sprdnja, ali ajde. I bacali smo neku kocku. Ja sam rekao ja sam rekao par, ispalo je nepar, tako da sam ja trebao nekog da prozivam 30 sekundi. I ja sam bio u šoku, rekao koga sada da prozivam kad nemam ništa protiv nikog. I on meni kao, ajde, isprozivaj Lošmi. I ja opet, znači već 65. put kažem nemam ništa protiv njega, ali ajde, nema veze. Ajde, mislim, bilo bi jadno da ja sad ćutim na to, mislim, fazon sprdnja. I ja kažem, nikad nećeš biti kao ja sam trenutno na Pinku, u najgledanijoj emisiji i može aplauz za mene. Tako nešto. I oni ljudi meni počeli da aplaudiraju i to je bilo sve kao sprdnja, ja nikog nisam isprozivao uopšte nikog.
I sad fazon, ja dolazim nazad u hotel, međutim pojedinci su našli za shodno da oni meni tu pišu, opet da mi prete, opet je tu počela neka drama, mislim drama bez ikakvog povoda, zato što ako neko ne želi nikakvu dramu, onda sam to ja. Zaista izgradio sam se bez toga i zaista nemam potrebu ni za tim, niti sam ljubitelj toga da ja nekog prozivam. Samo sam izneo neko svoje mišljenje iza kojeg i dalje stojim i to je jednostavno to. Da smo nas dvojica totalno dva različita sveta, da bukvalno nemamo nikakvih dodirnih tačaka, niti da ćemo ikada išta zajedno snimati i ljudi prosto moraju da se pomire sa tim da je to jednostavno tako i bukvalno su dva različita sveta, znači bukvalno niti vređam njega, apsolutno poštujem svačiji rad, ali jednostavno sam se sam izgradio bez ičega i stvarno mi ne treba nikakva drama. Tako da stavljam apsolutno tačku na sve i stvarno ovim putem govorim i mojim pratiocima, a evo obraćam se i njegovim, da stvarno nikakva drama između mene i njega neće biti, jer ja sam se sad oglasio. Pošto poznajem Caleta lično, mogu se usuditi da kažem sa sigurnošću da je Cale jedini lik za koga mogu da kažem da ne bi zgazio ni mrava. A da mi ne dužimo više o tome, hajdemo mi na sljedeću priču. A samo Petra je izbacila svoju novu knjigu pod nazivom Buntovnica, ljubavnica, diva. U istoj knjizi je napisano cijelo poglavlje pod nazivom Samoljubičica, gdje je opisan, koliko sam ja shvatio, cijeli ljubavni život između Vanimija i Petre. I to bi bilo to za danas. Vi mi ostanite vedri do sljedećeg klipa i mir na ulicama, burazeri.